Sve to ostaje na mladima svakako, tako da značite kako. Drago mi je da se ovako nešto dešava, ja sam naravno ništa radim klubom iskreno i kad sam dobila poziv iz Knjaževca, mislim sam da mi neko zeza, zato što prvenstveno je u organizaciji mladih, ali sa druge strane ja sam nekako nekako volim svoju publiku, kako stari, tako i mlađi, i meni drago da me vole mlađi ljudi, od čega sam i volim se polazim, jer da ste mladi, što znači da ima nade za nas, da mladi vole nešto, znači da je to dobro, da će to negdje zaživi i da će mladi nekako to i da poštuje i da drže na pravo stanje, ali pa se to pokazalo da će se. S obzirom na to da je ovo festival mladih, vi ste nekako mladi počeli karijeru 2002. godine, nekako od tada do sada nije se vidjela razlika u godinama, nego ste onako od samog starta pa do sada zadržali tu istu energiju, izgled i sve. Hvala, hvala na vas, ovo se ja nekako se vidi razlika. Ja sam neko kad je 40. godine, a počela sam kao jako mlada osoba i iza mene su onako dubine iz godina iza mene karijera i svega toga, ali mislim da ovo posao jako važno da trajete i nekako je obstati mnogo teže nego postati. Danas imate milion raznih likova koji su kao poznati i ja ne više se svrstavaju u isti koš, ali ja nekako volim da razgraničim prave javne ličnosti, tačnije zvezde, od ovih tabloidi. I meni je drago da ja nisam tabloidna zvezda, nego da sam tamo gde smatram da treba da budi, znači sam se bojim. A koliko vam to smeta? A koga misliš da je zvezda? Zato što mora da se zna neka razlika, i mora da postoji neko selektovanje. Ne možete u jednu emisiju staviti Zdravka Čolića, Dina Merna, Lepu Brenu i nekog ko je kao ono, tako je ličnost u smislu reality i tako dalje. Mora da se zna gde je kome mesto i ja i kako znam gde je kome mesto i znam gde želim i gde je moje mesto i za šta sam na kraju krajeva svih ovih godina se trudila i za šta trajim. A ko vam najviše smeta? Ne, ne smeta niko. Možda niste dobro formulisali pitanje ili shvatili. Meni niko ne smeta, ja sam prosto shvatila, prosto mora da... Ne smeta niko na TV-u. Meni samo smetaju neke vrednosti koje su se poremetile, nažalost, kod nas, koje verovatno da se to sve reguliše i da bude kako treba, za to treba drugi niz godina. I mislim da je to stanje u društvu, a ne u nekoj javnoj ličnosti. Danas svako može da bude javnoj ličnosti, svako ima pravo da se ponaša kako želi i svako vidi te sami da ima svoju publiku, ali prosto mora da se zna šta se gde govori, kako se to ponaša, jer svi mi, sve javne ličnosti smo nekako naš zadatak, da pazimo šta pričamo, da treba da budemo svesni da postoji mladi naraštaj koji nas sluša, gleda, koji će sutra ima svoju porodicu, koji će poželjeti da kažu ili rade nešto što mi kao javne ličnosti radi. Tako da je to veliki zadatak i velika odgovornost, sad neko je to shvatio, neko nije. A da li u tom smislu, iako si aktivna na društvenim mrežama i na Twitteru, u Pixu, kako god, u posljednje vreme često izražavaš svoje stavove, apsolutno... I u posljednje vreme, ja sam tako počinu karijeru. Okej. Da li si se pokajala zbog nekog svog stava, zbog nekog svog fita, zbog Rio Tinta, ništa god, da li si imala nekada neki... Što bi se pokajala zbog Rio Tinta kad to nije dobro? Može da se pokaje samo neko ko to održava. Ne, hoću da kažem ne kalkulišeš, ne praviš. Ne, ja samo govorim ono što mislim i ja sam razgrani istine. A morate da shvatite da neka istina nije tamo gde je masa. Dobro, sada kada si rekao da je kolega nahvalio te u smislu tvoje karijere koja traje dve decenije skoro, a izgledaš bolje nego tada... Ne, imamo mladstva. Bolje, ne bolje nego na početku karijere. Osjetila se neka tvoja nostalgija možda, jer ja možda nisam shvatila dobro. Kao da žališ, da li nisi svesna sebe danas? Ne, nego prosto... ja kapiram da neko ko ima 22 godine kao očekuje se da izgleda dobro. Iako to izgleda dobro, smo napravili mi ljudi više između sebe, možda žene više nego muškarci, ali nekad je mnogo pitanje kako se neko osjeća i kako bi duše, kako bi iznutra, nego spolja. Spolja sve može da se kupi, a duše ne može da kupi. I zbog toga sam rekla da hvala njemu na maslosti svakako, ali mislim da svaka godina u mojoj karijeri, mojeg života i života jedne žene,
neko lepo vreme, ali nekako se najbolje osjećam sada, najzrelija sam, postala sam mama, dugi niz godina sam u braku, srećna sam i mislim da se sada najbolje osjećam. Možda ne izgledam najbolje, ali se osjećam dobro. Upravo naprotiv. I ja sam srećna. Naprotiv, izgledaš bolje. Ja te znam 20 godina, toliko sam u poslu i koleginica. Da. I znamo tvoje početke i znamo sada, ti sada stvarno neće izgledaš bolje. Da li je to tvoj rad na tebi, tom samopouzdanju ili sinovi ili porodični čini se gore? Prvenstveno mislim da je sve pomalo, ali već sam rekao na početku sa 22-25 je nekako lako izgledati. Možda kažem, nemaš razloga da budeš skromna. Pa ja sam, mislim, nije to skromno, sam sam iskrena. Ja znam i kad izgledam lepo i kad izgledam lepo i kad sam ubojena i kad nisam. Znači, mi sam nemam sad ništa što nisam zadovoljna. Fizičko bitno nisam ikad zadovoljna. Može da bude bolje. Šta ti fali za naš sam? Pa ne fali mi ništa, ali sam ono, imam te neke periode, oscilacije, kilaže, da manje više jedem, ubojim se, slušam, ali mislim da je to danas postalo ono kao svakoj ženi ima problem za 2-3-5 kila. Ja se viče 2-3-5 sata, to ćemo na 60. A te 2002. godine, tih moravskih biksera i te idealno tvoje, šta, da li je sve bilo idealno i šta to nije bilo idealno, naravno, pored toga što ste pomenuli? Pa naravno da nije bilo ništa idealno, ali ja sam nekako imala sreće da u pravo vreme postanem poznata i da imam dobre pesme i da nekako u tom, da kažem, estradnom smislu odskočim jako brzo. E sad, najveći zadatak je stvarno bio obstati sve ove godine, a verite mi, teško je bilo i tada, teško je sada. Ali mislim da opet nekako na kraju kvalitet i nešto što je dobro ispliva i da to ljudi vole i da to ne može naravno da osvori. A kažeš idealno vreme, znači da smatraš da kada nije idealno vreme kad neko potpuno gde je sad teže da postaneš popularan, poznat i da se cenite kolice, da se ono što da si rekla. Kada je pitanje moj posao, mnogo je teže. Zato što imate gore pevače, ima mnogo pevače, zabranih narodnih, ovako, onako. Kad sam ja počinjala svoju karijeru, nije bilo toliko mnogo pevača, ali čini mi se da je sve nekako bilo manje dostižno. Ljudi nisu znali gde sam i ja na ličnosti krećemo, tada ste imali možda samo jednu društvenu mrežu. Šljevali ste, forum se zvali, tako. To je nešto kao bilo aktivno. Sada vi imate jako ličnost, možda sretnete gdje god hoćete i to prosto i jeste dobro, a s druge strane i nije, zato što kažemo da ljudi prosto, pošto je taj kompletni sistem vrednovanja poremećen, ljudima je ono postalo normalno da svi svašta javne ličnosti rade na nastupima, da se ponašaju svakako i kako i ovako i onako. I meni je najviše, da kažem, možda žao što ljudi ne mogu da naprave selekciju od kvaliteta i nekvaliteta, danas je sve isto. Pa tako imam osjećaj da publika to doživljava, a nikad ne je sve isto. Da kažeš svakako, je popularan je Freddy Singerica, na primjer, ovdje sad ovom tu pohval na kmet, koji regresije na publici. Da. Šta ti misliš? Pa meni je dužno, sad sam već pričala o tome, da se ne ponavljam sada svaki intervju vezano za njega, ispraće da nešto imam protiv čovjeka. Pa ja sam rekla da je on za mene showman i da ja mislim da on kad ode kuće da se on smeje. I da je mu to sve presmišno šta on radi s ljudima. I da je veći problem da roditelja koji su tako vaspitavali svoju decu da dođu i da svi i da imam poliva iz njegovih pusta u liku sa alkohol. Meni je to strašno. I mislim da je stvar više u vaspitanju, a onda opet dolazimo do svega toga da to ljudi gledaju po televiziji, po reality emisijama i da žele tako da se ponašaju u što nemam čuti protiv toga, ali prosto ne želim da budete od toga, niti ću da biti. Šta sebi zameraš danas kada sebe pogledaš, svoje neke izjave, svoje neke intervjue 20 godina unazad, širila si svijest o vantelesnoj oplodnji, što je prva podržala. Šta sam? Širila si svijest o vantelesnoj oplodnji, o važnosti da se žena i da se parovi podvrgnu, da se na vrijeme, da na vrijeme uču sve to. Da, možda tema kao da ne znam šta sam. Tako je. Mislim, a opet dolazimo do onog edukativnog, ti si edukovan, ti ne znaš šta je vantelesnoj oplodnji. Htjela sam te pitam, da li si ikad pokajala zbog toga što si? Ili bi danas isto uradila, ti se zameraš i šta? Zato što se desi kad odem kod moje doktorice, kao meni radila vam telesko god, ona mene Ivanović doktor. Pune su joj oči suze i kaže, znaš li koliko smo ti i ja djece napravili? Žena hoće da kaže da ja pre svoj priču tako je. Edukovala, podržavala porodicu, ona kao lekar dala sve od sebe.
sebe. Ja ne znam broj da vam kažem koliko porodica i žena je na osnovu mene otišla. Porodina tada su vode, sam se pisala i ja dani, ja danas pišem. To se da, da ti dalje pišu na Instagram, pišu da ti dalje traže stave. Svako da. Pričala sam i ovdje sve do nektarija, ljudi ljude se toga pitaju. Tako da... Nisi se pokajala. Pa što bi se pokajala, to je lepa stvar. Nekom se pomogli da dobije potomstvo, ili da nešto lepše od toga. Mnoge zvezde, mnoge javne ličnosti javno progovore o nekom svom problemu i to jeste problem. Da, to je životni problem koji vi kroz to u nekom modelu sa ljudima koji možda ima isti problem, dođete do super rezultata, date nekom podršku. Možda vi shvatite i čujete nešto što niste čuli na opa, to pomogu da se... Slažem se, ali neko kaže da mu se to bilo glavu, da je, ne znam, dobilo više, dobili su više nekakvi komentari. Ne, to je bilo iskreno ja i da danas pričam i pišem o tome i dok živim na ovoj planeti, to ću da radim. Da li ste, da li, šta sebi zamerate? Ja sam imala želju i da, izvinjam se, ja sam imala želju i da, da budem donatorka za jajne ćelije, i ja još uvijek imam. Ja bih to uradila sutra. Bravo. Uradit ću, mislim, sigurno nekom obradu. Jer je to moja želja, ja ću da sebi dostavim, naravno, s Božju pomoć. Ali ovaj, nikada se za takve stvari nisam pokajala, niti bih. Ja mislim da je to nešto najmoće da se... Inače, da li sebi nešto zamerate? Svoj karijeri, svojom javnom istupanju? Bilo ništa to tako jako i teško, pa da ja sad sebi nešto zameram. Mislim, što bi se promenili? Ja sam u stvari osoba koja može da i zna kako da prevazilazi teške situacije, tako da i kad sam neku glupost možda napravila, ja to pređem za čas, jer to nekako se ne vraća. Što se tiče vašeg privatnog života, dosta se komentari sa svih ovih godina, u posljednje vreme isto. Kako uspevate da to kanališete, da Veljko je ranije sa vama stalno išao na nastupe, to više... No tako što ja nisam osoba koja će odgovarati na neke tamo napise, podruštveni mrežama... Ne demantujete ništa? A što bi demantovalo nešto što je neistina? Mislim, treba, javna ličnost treba da demantuje nešto kada je zaista, da kažem, pogubno za njenu porodicu, karijeru ili tako dalje. Tijekom u posli, ono kao, muž ženu prevario, muž se ne pojavlja s njom razvodom, se stvarno. Ljudi, ja sam već 16 godina u braku i toliko sam srećna i toliko smo Veljko i ja nekako slepljeni jednog drugo kao muž i žena da ja apsolutno nemam potrebe da pričam o tome. Na kraju krajeva oni koji žele nek se slate sa tim, ja sam vam toga, ja u moj suprug imamo toliko divan odnos i toliko se volimo, volimo i poštujemo. Verite mi, ništa ne može da utiče na našu ljubav i naše poštovanje. Jedno prema drugu, Bogu hvala, sad imamo i decu i imat ćemo još. Tako da, mislim, te gluposti nikad ne bude na to litiču. Za sada imate dva sina, koji je vaš, koji je Veljko? Pa, stariji je, iskreno. Mislim se i po liku i po osobinama. Rekli ste da u vašem domu čovjek ima osjećaj kao da je na Baliju, a s druge strane kao da je na selu. Ko je vaš omiljeni kutak? Kad ste to rekla sada? Pa rekli ste? A jeste, čuo sam se za blizu. Pa ja volim ono na selu. Meni je kod mojih kovaca i kokoški najbolji. Mislim, sam moj tu pijem vatru, prošetam da njih sipam vodu, sipam hranu, uživam, meni je tu prelepo, lepo i u bazenu, lepo i na moru, lepo i na hlajima, ali u kući najboljši. I da, dosta komentarišete, i ja sam gledala isto na TikToku, da je pasulj vaše omiljeno jelo. Pa jedno... Ja vidim dalje, jedno. U našoj kući se jede igrašak i pasulj i buranija, mislim, sve su normalni ljudi. Ne patite od toga kao neke iskrene, zdrave, neki režimi. Ne možete što da patim, ne patim, ja ne volim neke stvari, ja jedem ono što volim. I kad smo već oko društvenih mreža, gde ste onako vi? Kažete na Instagramu ste mačka, na TikToku... Da. Pa ja sam svuda ja, mislim, u principu samo što ja delim sadržaj. To. Ja ono što na Twitteru radim, ne radim na Instagramu jer Instagram je drugačija mala platforma i ja sam to super podelila. Na TikToku ne prolazi nikakav video gde ste vi neka riba, mačka, ovo ono, nego prolazi prosto ono kad ste već... Detalje života. Ja sam samo na pravi način skapirala društvene mreže, a ono što radim i što delim mi se istina, stojim do toga, ne poliram se i gleda su to ljudi prepoznali to ovo. I evo za kraj, album i koncert kada će? To će vi biti tema na TikToku, da znam. Da. Kada će album i koncert? Ko snima? U areni. Album kada će? Da. Album u septembru. A koncert u aprilu? Pa neće u aprilu, pošto ćemo raditi nešto otvoreno, bit će jun ili jun. Neki duet, znaš?
Pa iskreno, ja s tim duetima ne da nemam sreću, nego nikad neka pesma dobra ne najviđe i to se ne desi. Ali, nikad se ne znam, evo. Kako pa je izašlo nekih novih sa tvojih koleginja? Yes. Da li ti slušaš nešto, šta se ti sviđa? Ja sve preslušam, meni što ne znam da lakne. Šta ti se najviše sviđa? Teja, Aleksandra, Teja se ti... Popila sve i ostavila brnica sa sobom. Jel Teja tvoj neki početak, tvoje neko crne zlatno? Balkan. Kad ti gledaš nju, šta vidiš? Vidiš sebe s početka? Ja kad gledam Teju, ja vidim jednu vatrenu, prelepu ženu, talentovanu za sve. I moram da kažem da je Teja za mene trenutno jedan od najboljih tekstopisaca u Srbiji. Jel bi volala ti napiše neku pesmu, jeste nešto da si je kontaktirala u tom smislu? Napisala. Napisala je? To je ekskluzivno sada. No, nije pričala sam. Jel balada, brza? Čućete. Sad će biti sve tebe. Hvala. Hvala puno. Hvala. Idemo sad.